Gospođo Đorđević, Rotary klub Pirot postoji od 2005. godine. Aktivirali ste se ovde na lokalu 2005. godine, baš na ovaj dan. Evo, najpre da vam čestitam postojanje vašeg kluba i da vam poželim još puno uspešnih godina u daljem radu. Hvala mnogo i hvala na ovom divnoj retrospektivi. Čak sam i sama zaboravila da je to na današnji dan. Jeste 19. april. Recite mi, da krenemo od toga šta Rotary klub predstavlja. Kakva je to organizacija, ko čini tu organizaciju, koji je vaš osnovni cilj rada i da se naravno osvrnemo na dosadašnje, zaista uspešne akcije koje ste realizovali. Rotary klub je organizacija poslovnih i profesionalnih ljudi, udruženih širom sveta u cilju pružanja humanitarne pomoći gde god je to moguće. To je i definicija Rotary kluba inače. Rotary organizacija postoji 113 godina i osnovana je u Čikagu u vreme kada je mafija harala ulicama Čikaga od strane jednog pravnika, intelektualca, Paula Harrisa, koji je rešio da napravi nešto što bi se suprotstavilo tim silama zla, kakve su se tada na ulicama Čikaga viđale, i napravi organizaciju poslovnih i profesionalnih ljudi. Ona sada ima oko 2 miliona ljudi, 2 miliona članova širom sveta, ima dve stolice u Ujedinjenim nacijama, a ono što je još važnije od svega ovoga, ovo je neki politički aspekt možda, ali ono što je još važnije, to je da je to organizacija koja udružuje ljude širom sveta u smeru dobrih namera, dobre volje, prijateljstva i saradnje među ljudima, bez obzira na njihovu rasnu, nacionalnu, versku, državnu pripadnost. Moglo bi se reći da Rotary klub, onako kako sam ga ja doživjela kada sam u njega ušla, ruši granice između država, ruši granice između politika i ruši granice između svega onog što ljude razdvaja, između nacija, klasa i ostalih determinanti koji ljude razdvajaju. I divno je biti član Rotary kluba, upravo iz tog razloga, jer osjećaš se nekako građaninom dobrog dela sveta. Dobrog dela u smislu ne veličine, nego kvaliteta, u smislu ljudskih kvaliteta i humanih kvaliteta u ljudskom biću. Recite mi, kada ste vi ušli u Rotary klub, koje godine, i negde, kakvi su vaši početci bili? Sada ste rekli onako kako sada doživljavate Rotary klub, ali kakvi su vaši početci bili? I da kažemo i onaj interesantan moment, u Rotary ne može svako dobrovoljno, morate dobiti poziv, je li tako? Tako je, tako je. Ja sam ušla u Rotary klub pre 13 godina, to je bila još uvek grupa u osnivanju. Započelo je petoro ljudi iz našeg grada, koji su inicirani da razmišljaju o tome da naprave jednu takvu organizaciju i da se priključe Rotary Internacionali. To je ta inicijativna grupa. Ona je imala zadatak da napravi i okupi oko sebe oko 20, tada je u stvari bilo 25 ljudi, odabranih prema tome da na neki način budu moralna i humana elita društva. U smislu da pripadaju svojim strukama na takav način da dobro reprezentuju svoje profesije i svoje struke, da su se ostvarili u dovoljnoj meri u svojim profesijama, da mogu da okrenu svoju pažnju i ka lokalnoj zajednici i da budu spremni da osim za svoje lične interese rade i za dobrobit lokalne sredine i lokalne zajednice. I to je okvir u kome se formira u stvari Rotary klub. Kada smo krenuli, te godine kada sam ja dobila poziv da se priključim toj grupi ljudi, bilo nas je oko 20-ak, dostigli smo cifru od 25 i onda smo čarterovani, kako se to kaže u jeziku Rotarija, odnosno tada smo primljeni u Rotary Internacionalu i postali ravnopravni član na teritoriji u svetskim razmerama, odnosno na teritoriji Srbije, tada u stvari Srbije i Crne Gore. Rotary inače podeljen po distriktima, mi smo distrikt 24-83. Distrikt je geografska jedna celina, geografsko područje na kome obitava i radi Rotary klub,
koji radi za svoju lokalnu zajednicu, ali smo organizovani tako više formalno. Suštinski se rad odvija na teritoriji zajednice. Pri čemu u tom radu, lokalnom klubu, prema pravilima Rotary Internacionale, pomažu svi klubovi koji su uključeni u Rotary Internacionalu, nezavisno od toga da li su blizu geografski pa pripadaju tom distriktu, ili su negde iz Amerike, Nemačke ili ko zna gde, sa kog kraja sveta, Indije ili bilo gde. Ono što je krasno kada si član Rotary kluba, to je što tu se teži tome da se naprave odnosi koji podsjećaju na bratske odnose. Tako da često će se čuti da u Rotary klubovima se ljudi uslovljavaju sa braćo i sestre. I zaista se takvi odnosi negde osete kada si negde na strani i gde god da si, ti možeš da se raspitaš gde se sastaje Rotary klub i možeš da im se javiš. U momentu kada se javiš Rotary klubu, ti bivaš primljen kao da si rođeni. Eto, to su recimo divne stvari. Znači, gde god mrdnete, imate svoje prijatelje. Pomenuli smo, u stvari, Rotary klub ima jedan osnovni cilj, a to je da pomaže i da svaki vid aktivnosti, svaka akcija koju realizuju upravo bude humanitarnog karaktera. I za vas je mnogo takvih akcija. Hajmo da pomenemo neke koje su onako baš ostavile pečat na lokalnu zajednicu i eto na koje ste vi ponosni. Pa zaista možemo da pobrojimo podosta takvih akcija i ja bih sada vrlo rado pozvala u pomoć još neke članove Rotary kluba koji bolje od mene administriraju, odnosno pamte ili pedantnije beleže šta se sve odigravalo za ovih 13 godina. Ja ću probati da se setim nekih, a možemo pridodati i pamćenje i sećanje drugih članova koji bi još nešto verovatno još šire nego ja mogli da kažu. Jeste humanitarni aspekt, osnovni aspekt, osim ovog širenja dobre volje i prijateljstva među ljudima, podizanja moralnih i etičkih standarda u profesiji i u lokalnoj zajednici. Moram osim tog humanitarnog da pomenem još jedan aspekt Rotary kluba i onoga gde on nastoji, a to je najbolje opisano u testu 4 pitanja kojim se definiše Rotary organizacija. Taj test 4 pitanja je u stvari jedan moralni okvir u okviru koga funkcioniše i razvija sebe i svoje aktivnosti, a i bira članove u svoje redove Rotary klub. To je pitanje to što radimo, da li je pošteno prema svima, da li je istinito, da li će dovesti do dobre volje i boljih prijateljstava i da li će biti korisno za sve. Kada član dođe ili kada bude primljen, on bude primljen na osnovu toga što oseti da može da funkcioniše u okviru tog moralnog okvira, odnosno u okviru testa 4 pitanja. E, sada, da se vratim na to koje smo sve akcije imali. Prva godina je bila godina čarterovanja, to je bila godina koja je usmerena na formiranje organizacije iznutra, računajući strukturu same organizacije, pravilnik, statut po kome se radi. Mi imamo statut Rotary Internacionale, ali svakoga prilagođava potrebama sobstvenim. Zatim bratimljenju sa jednim susednim i susedne zemlje klubom, a to je klub u Bugarskoj, Rotary klub Montana. Iza toga smo kroz godine se bratimili sa još dva kluba iz Bugarske i ta bratimljenja su isto veoma oplemenjujuća i za lični život i za život Rotary kluba i za lokalne zajednice. To je upravo način da se još bliže ljudi sretnu, vide i postanu jedni drugima ono što Rotary traži od nas da budemo. U prve 3 godine organizovali smo takođe dva bala, humanitarna, dobrotvorna. Svaki je imao svoj moto, kao što i svaka Rotary godina ima svoj moto pod kojim radi.
pa su sredstva prikupljena dobrotvornim, u toj dobrotvornoj akciji, na prvom balu bila upućena i usmerena ka bolesnoj deci Pirota, i to je bilo vreme 2006. 2007. i 2007. 2008. godine, kada je još uvek bilo odjeka krize, ekonomske krize i ratne krize koju smo prošli i proživjeli, i kada roditelji nisu imali para da plate diagnostičke procedure za decu, nažalost bolesno od vrlo ozbiljnih bolesti, kakve su tumori na mozgu ili slično. Tako da smo taj novac uz pomoć dobrotvora, odnosno ljudi koji su dolazili, došli na bal i uložili svoju energiju, svoju dobru volju i svoje sredstva, i naša sredstva usmerili ka bolesnoj deci Pirota. Drugi bal je bio takođe mesto gde se prikupila dobrotvorna sredstva usmerena na talente Pirota. Tako da, eto, tu smo negde ostavili neki trag. Mi smo u prilici da dobijamo od drugih Rotary klubova iz Evrope ili širom sveta donacije, različite vrste. Pa smo u prvim godinama, recimo, iz Clermont-Ferrana, iz Francuske, dobili dva konvoja pomoći sa invalidskim kolicima, tako da smo podelili 9 invalidskih kolica u toj prvoj godini ljudima koji nisu u stanju da ih kupe, a žive u takvom stanju, sa takvom sudbinom u našem okruženju. Sanitetski materijal, knjige, igračke za vrtiće, sve ono što su mogli da nam ponude bratski klubovi, ovog puta iz Clermont-Ferrana. Imali smo donacije vrlo u skorije vreme pogotovo prilično skupih aparata koje smo donirali uglavnom zdravstvenom centru, u stvari laboratoriji Doma zdravlja. Donirali smo takođe dečijem odeljenju u bolnici određene aparate, jedan izuzetno savremeni EKG aparat onkološkom odeljenju u Pirotske bolnice. I to su one donacije koje ste vi propratili vrlo živo, pa verujem da građanstvo puno, koje prati vaš program, puno zna o tome. I mogla bih verovatno da nabrojim još desetinu akcija. Ovog momenta stvarno ne mogu da se setim, mogla sam da donesem čitav spisak, ali eto, to je ilustracija onoga šta i kako radimo. Ja bih se malo osvrnula na jednu aktivnost koja se ticala takođe nekih nesrećnih i teških životnih okolnosti dece koja su ostala bez roditelja, bez oba roditelja na pirotskoj teritoriji, gde smo opet usmerili svoje snage i pomogli toj dečici da se snađu bez roditelja u prvom momentu. To su sada već odrasli ljudi i jako je lepo videti i doživeti da te sretnu ili pozovu i kažu da su divno, da se dobro osjećaju, da je njihov život sada u njihovim rukama i da smo bili od pomoći u tom trenutku. Mnogo je rezultata iza vas, zaista. I pretpostavljam, svi su vaši članovi ponosni na to svoje angažovanje u Rotary klubu, kao što ste i vi. A ovoga puta u Pirotu vi nestajete, to je činjenica. Imate mi još mnogo planova, o tome ćemo nešto kasnije. Hajmo sada da najavimo ono što predstoji za dva dana, a to je dobrotvorni bal Ruka Nade. Da, dobrotvorni bal Ruka Nade je treći po redu za ovih 13 godina. Imali smo pauzu 10 godina zbog ekonomskih nepovoljnih okolnosti u kojima je naša zemlja bila u ovom periodu protekle decenije, ali smo sada smogli snage, zahvaljujući sadašnjem predsedniku koji je hrabro ušao u to da obnovi tradiciju dobrotvornih rotari balova, koji tradicionalno nose ime Ruka Nade. U prvi bal je bio Ruka Nade za bolesnu decu, drugi Ruka Nade za talentovanu decu ili za talente Pirota, a kome će biti usmerena Ruka Nade i pružena Ruka Nade ovog trećeg bala ostavit ćemo za sam događaj koji ćete, pretpostavljam, vi propratiti.
svakako će to biti nešto što će značiti lokalnoj zajednici. Rotary bal će se održati u subotu 21. aprila, a povodom godišnjice čarterovanja prosto smo uzeli taj datum zato što nas simbolično vezuje za Rotary, inače ne obavezuje da Rotary bal bude baš u tom terminu organizovan. Očekujemo lep odziv ljudi iz našeg grada, ali isto tako imamo najavu i brojnih gostiju sa strane i svih Rotary klubova širom Srbije. Jako dobro su nam se za sada odazvali i naši pobratimljeni Rotary klubovi iz Bugarske. Tako da očekujemo jedan dobar skup ljudi, dobre volje, humanog srca, koji su spremni da zajedno sa nama odvoje i svoje vreme, i svoju energiju, i svoj novac, u meri u kojoj im je to moguće, da obezbedimo nešto lepo ove godine našoj lokalnoj zajednici i da se usmerimo ka onome kome je pomoć potrebna. Kako funkcioniše Rotary u onom smislu, s obzirom da smo rekli da vi prikupljate donacije, vi, pretpostavljam, plaćate članarine zato što ste članovi Rotarija. Kako to ono funkcioniše i kada sam se pripremala sa vama za ovaj razgovor, rekli ste mi da imate i sastajanja jednom ili dva puta nedeljno gde vi dogovarate šta ćete, sumirate rezultate. Hajmo malo oko tog vašeg funkcionisanja. Oko toga kako to radi. Mi radimo na način na koji je to propisano i statutom ili manuelom Rotary Internacionale. Sastajemo se jednom nedeljno, to je utorak u 20 sati, sastanak traje sat vremena, sastanak vodi predsednik za tu godinu, članovi su obavezni u svom prisustvu, u toku jedne godine može se odsustvovati maksimalno 3 puta, ukoliko viša sila odredi, to mora da bude najavljeno odsustvo, jer ukoliko se 3 puta za redom ne odazove član sastanku ili ne pojavi na sastanku, onda mu se ukida članstvo, odnosno prestaje mu članstvo u Rotary klubu. Sastanci se organizuju oko dve mogućnosti, ali za sada, ali su mogućnosti otvorene, tako da se uvek može uvoditi novi sadržaj. Prvi sadržaj sastanaka su organizacione teme, oko bala, kako, na koji način da se on organizuje, podela zadataka, ko će šta tu da uradi i tako dalje, i tako oko svake akcije dobrotvorne koju zamislimo, pa ću sada da se prisetim akcije trčanja za bebe, koju ste vi takođe propratili, gde se opet na sastancima sve to zamisli, ideja jednog člana bude prihvaćena od strane ostalih članova i razradi se zajedno sa davaocem ideje, onda se pristupa samoj akciji i na kraju zaokružuje efekat i rezultat akcije. Također na sastancima dobijemo informacije o tome šta se događa u distriktu, dobijemo pismo sekretara distrikta u kome nas on obaveštava šta se sve odigravalo i šta će se odigravati u narednom periodu. Imamo neku vrstu moralne obaveze da pratimo šta drugi klubovi rade, da prisustvujemo njihovom radu ili njihovim ceremonijama, da svojim opet prilozima putem kotizacije njima pomognemo u radu, kao što oni prisustvom nama u akcijama, svojim kotizacijama pomažu našem radu. Osim tih organizacionih stvari, običaj je da se organizuju predavanja iz profesija, različitih profesija, tako da svaki predsednik kada sastavlja program svog rada za tu godinu, inače predsednici u Rotary klubu se smenjuju svake godine i upravo se zato Rotary klub i tako naziva, zato što dolazi do rotacije predsednika svake godine, pri čemu Rotarijanska godina počinje ne 1. januara kao kalendarska, nego 1. jula i završava 30. juna naredne godine. I izabrani predsednik za tu godinu dobija moto pod kojim treba da organizuje svoje aktivnosti. On ima suverenitet da zamisli akcije i da predloži klubu da odabere svoj board, odnosno
potpredsednike kluba koji su zaduženi za tu godinu da mu pomažu u tom radu, ali isto tako svakog člana iz kluba zaduži određenim, da tako kažem, zaduženjem, pa tako imamo recimo trezoristu koji je zadužen da arhivira i da vodi evidenciju o poklonima koje dobijemo od strane drugih Rotary klubova, o sredstvima koje imamo. Imamo blagajnika čiji je zadatak da prikuplja članarinu, jer se naš Rotary klub i svaki Rotary klub finansira isključivo iz ličnih sredstava. Dakle, Rotary klub nije profitna organizacija, niti je biznis organizacija. Tu nema dobiti. Tu ima samo dobrotvornog i dobrovoljnog ulaganja od ljudi koji su odlučili da na taj način sebe realizuju i da pomognu socijalnoj zajednici i lokalnoj sredini. Naša članarina se ustanovljuje za određen broj godina, menja ukoliko sami u klubu odlučimo da se menja. Ona je takva da može da članovi Rotary kluba mogu da je podnesu. Ima klubova u širom Srbije ili u svetu gde je mnogo više nego što je kod nas. Mi se uklapamo u naše mogućnosti i to su sredstva kojima raspolažemo. Ako odlazimo na sastanke drugih klubova, finansiramo sami. Obavezni smo da plaćamo svoje troškove putne, isto tako i svečanih večera, kao što i kogode dođe u Rotary klub, makar bio i distrikt guverner. Inače, predsednik za distrikt ima oficijalno ime distrikt guverner. On, bez obzira što je naš gost i što je za tu godinu taj koji organizuje i vodi rad, on takođe plaća svoju večeru, sve ono što iskoristi, on i plati. I to je isto jedna od specifičnosti organizacije Rotary klubova. Dakle, redovni sastanci, redovno prisustvo, test 4 pitanja i akcije humanitarne, dobrotvorne i akcije gde profesije putem predavanja po pozivu od strane eminentnih predavača ili mi sami iz svoje profesije pružamo ostalim članovima informacije, edukaciju, intelektualni doživljaj. Eto, to je okosnica rada Rotary kluba u svakodnevnoj praksi. Nećete stati sa idejama, pretpostavljam, ideje dolaze od svakog člana ponaosob, nekada budu i vaše zajedničke. Kako dolazite do onih kojima je pomoć potrebna? Onda kada možemo, kada imamo organizovanu akciju ovakvog tipa, mi tražimo informacije od određenih službi na lokalu, odnosno u lokalnoj zajednici. Recimo, kada smo imali bal Rukanade za bolesnu decu, dobili smo informaciju od dečeg dispanzera. Oni nam naprave spisak dece kojima je pomoć najpotrebnija i mi se usmerimo prema njima. Kada je reč o talentima, onda se pitaju škole ili se prati neko vreme aktivnost nekih mladih ljudi u različitim oblastima, pa se onda tako usmeri. Znači, prikupljamo informacije ili zvanično od institucije ili tako što mi pratimo našu lokalnu zajednicu. Nekada se desi da nam se ljudi sami jave. Čak posle prvog bala su nekako osjetili da imaju mogućnost da se obrate, pa su se obraćali i sami nam donosili svoje probleme i mi smo u granicama naših mogućnosti se uključivali u to i pokušavali da pomognemo što god više može. Da objasnimo i onima koji ne znaju kada je u pitanju članstvo. Rekli smo da prosto da bi neko bio deo Rotary kluba, on mora da dobije poziv. Kako to funkcioniše? Evo ovako. Najpre, rekli smo malo pre da Rotary klub nije profitna organizacija, nije politička organizacija, čak je bavljenje politikom unutar Rotary kluba zabranjeno statutom i manuelom. U privatnom životu, izvan Rotary kluba, svako može da se time bavi. Za razliku od nekih drugih organizacija, baš zato, Rotary klub je transparentan u svom članstvu. To znači da nemamo tajno članstvo, nema tajnih rituala,
nema ničeg što je ezoterično. Rotary klub je građanska organizacija. Organizacija je formirana upravo zato da građanstvo dobije svoje mesto u društvenom miljeu. Tako da su članovi Rotary kluba, članovi naše zajednice, imenom i prezimenom potpuno javni, poznati i pogotovo u malom mestu svi se međusobno znamo, jel tako? E sada, pravilnik za učlanjenje u Rotary klub podrazumeva sledeće. Već primljeni članovi Rotary kluba imaju pravo da predlože bilo koga koga smatraju da može da prihvati rad Rotarija i da se uklapa u osnovni princip, osnovni okvir test četiri pitanja i da je pri tome profesionalac u svojoj struci ostvaren na takav način da može da odvaja sebe i za socijalnu zajednicu. Kada jedan član da tako kažem detektuje da ima u svojoj blizini nekoga ko bi prihvatio i ko je po tome kompatibilan sa zahtjevima Rotarija, on predloži klubu tu osobu i onda se klub složi ili ne složi sa tim. Ukoliko se složi sa tim predlogom, toj osobi se upućuje poziv da bude gostujući član, ukoliko i sama poželi. Objasnio se, mi imamo zaduženog za svaku godinu, jedan od članova je zadužen za članstvo i imamo takozvani komitet za članstvo, dakle predsednika komiteta za članstvo koji ima još jednog ili dva člana uz sebe i oni su zaduženi da novo predloženom gostujućem članu objasne kako izgleda Rotary, koja mu je svrha postojanja, kako funkcioniše, kolika je članarina, da ga upozna sa tim osnovnim stvarima vezanim za Rotary. I ukoliko se sada u toj priči pronađe osoba koja je predložena i vidi da to njoj nekako odgovara ili joj je interesantno, ona prihvati poziv da bude gostujući član. Onda dolazi na naše sastanke. U pravilu ima i obavezu da nam se predstavi nekim svojim predavanjem i svoje struke, ili ako ima nešto zanimljivo da nam prenese u vidu nekog predavanja 20-minutnog, polučasovnog, tako da se i upoznamo na takav način i dolazi redovno na sastanke, ne plaća članarinu jer nije redovni član. Ukoliko kroz dolaske na sastanke istestira sebe i vidi da je to nešto što je njoj blisko, što joj pruža mogućnost da sebe realizuje, da se proširi dalje od onog gde jeste, gostujući član nam to najavljuje i nakon otprilike 6 meseci druženja sa nama i nas sa tim novim članom, on biva glasanjem primljen u članstvo. Iza toga njegovo ime se registruje, šalje u Rotary Internacionalu i na nekoj od svečanosti on svečano biva proglašen članom Rotary kluba. Dobija značku i to je jedino obeležje koje mi imamo. I obeležje Rotary kluba je zvono u koje predsednik udari kada treba da počne sastanak i kada se završi sastanak. Eto, tako se postaje član Rotary kluba. Znači, nemamo konkurs, nema ne principa da dobrovoljnosti, ali svaki čovek dobre volje može da izrazi želju. To ne znači da će automatski time i nekako i njemu prileći da bude član. Imali smo, ljudi su pokušali pa su videli da to nije kompatibilno sa njima i nisu ostali nego su se odjavili. I ima i takvih slučajeva. Znači, nije sigurno da će postati član, ali može da razmišlja i da bude pozvan. Pomenuli smo i to da se Rotary zove zato što se upravo svake godine dešava rotacija njegovih članova. Koje ste vi godine bili, da kažemo, na čelu Rotary kluba Pirot? Koliko se sećam, kada je Rotary klub u Pirotu oformljen, prvi predsednik bio je Ljubiša Jonić. Tako je. Prvi predsednik je bio Ljuba Jonić i on je čarter predsednik. To je tako čast da budeš predsednik onda kada je čarterovan klub.
To je bilo 2005-2006. Znači, rotarijanska godina počinje 1. jula i završava sledećeg, 1. odnosno 30. juna. Sledeći predsednik u drugoj godini postojanja Rotarije je bio Srđan Denčić. Ja sam bila treći predsednik po redu i bila sam jedan od prvih ženskih predsednika u Srbiji, u našem distriktu. Kako sad ide ta rotacija? Mm-hmm. Koja godina predstoji vama da ponovo budete na čelu kluba? Ovako, po principima Rotarija, svi članovi dobijaju jednu godinu i vode klub kao predsednici. Kada se svi članovi već jednom uvrste u predsednike, onda, ukoliko nema novih članova, se počinje novi krug. Tako da je pitanje da li ću ja stići na red da budem ponovo predsednik, jer postoji jedno pravilo Rotarija takođe, da kada su ljudi u penziji, oni nemaju više redovno članstvo u Rotariju, nego imaju počasno članstvo u Rotariju. Kao što možemo da učinimo počasnim članom i neke zaslužne ljude za Rotariju, prijatelje Rotarija koji su dali veliki doprinos svojim donacijama, recimo, ili nekim drugim prisustvom u Rotariju, iako nisu članovi Rotari kluba. Tako, znači, rotacija je osnovni princip i svaka godina ima svog predsednika, predsednik i sekretara. Predsednik i sekretar idu organizovano na obuku za predsednike i sekretare, gde im pak guverneri distrikta i guverneri internacionale koji osmišljuje moto pod kojim će ta godina obeležiti Rotari i usmerava u kom pravcu treba da ide aktivnost Rotarija, biva prezentovana, oni to donose klubu i u skladu sa time se organizuje rad kluba. Evo reći ću vam nekoliko motoa koje se setim. Sadašnji moto je učini razliku, napravi razliku. Napravi razliku između dobra i zla, razliku između poštenog i nepoštenog, razliku između bogatog i siromašnog. U tom smislu, u najopštijem smislu, napravi razliku. Za narednu godinu će moto biti budi inspiracija. Budi inspiracija mladima, budi inspiracija svojoj porodici, budi inspiracija socijalnoj zajednici, budi inspiracija društvu u celini. Tako. Druga godina je bila u znaku mota budi na čelu. Opet, budi na čelu tih svih moralnih principa, lepih principa, humanih, društvenih principa. Moja godina je bila pod motom Rotari deli. Opet, Rotari deli znanje, Rotari deli dobrotu, Rotari deli pomoć, sve ono što je najljudskije. Tako, lepe se stvari događaju u tim okriljem. Dakle, mi smo počeli sa 25, što je bila norma, normativ, koji je svaki klub koji pretenduje da bude primljen u Rotary Internacionalu morao da ostvari u jednoj sredini. Sad imamo 20 članova. Desilo se da su nam neki članovi se iselili iz zemlje, kao Australiji, Kanadi. Neki članovi su igrom slučaja otišli iz privatnih razloga i tako. Evo sada nas je 20-ak. Mislim da baš ravno 20. I sada više nije normativ 25, nego je 20 za formiranje kluba. Tako da smo mi u tom zadovoljavamo normu. Ukoliko klub ne radi dobro, ne radi aktivno, to nismo rekli, ali je isto važno, ili se previše smanji broj članova, onda se ili ne ispuni svoje financijske obaveze prema Rotary Internacionali, da, i to treba reći, da mi plaćamo članarinu prema Rotary Internacionali. To je $5 po članu za polugođe, znači $10 za godinu dana. Ukoliko to klub ne ispuni, imamo takođe i distriktnu članarinu i imamo našu klubsku članarinu. Ali ako prema internacionali ne ispuni financijske obaveze dva puta godišnje, klub biva terminiran. Znači, obustavlja se njegovo članstvo
i dok ne izmiri svoje obaveze, ne odleđuje se njegovo zamrznuto stanje. Na kraju voljela bih da pomenemo i najmlađe vaše članove, s obzirom da ste vi u cilju uključivanja mladih u vaš klub osnovali Rotarakt i Interakt, jel tako? Tako je, tako da objasnimo koja je razlika između ova dva klupčića, da tako kažemo, ko su vaši članovi, eto, koliko su mladi motivisani da se bave takvim humanitarnim aktivnostima. Rotarakt je organizacija mladih u okviru Rotary kluba i pod mecenstvom Rotary kluba, senior kluba, i ona podrazumeva mlade ljude od 18 do 30 godina. Rotarakt je organizovan po istim principima po kojima i Rotary klub. Sva pravila koja smo opisali, koja važe za Rotary klub, važe i za Rotarakt klub. Ali imaju, oni su na neki način pod pokroviteljstvom kluba seniora, ali imaju i svoj suverenitet. Mogu da organizuju svoje akcije onako kako ih oni zamisle i na način kako umeju i kako ih inspiracija povuče. Mi smo tu da pomognemo i podržimo te akcije. Imaju svoje sastanke u svom terminu, mogu da prisustvuju našim sastancima, bilo po pozivu ili po želji njihovoj, uglavnom po pozivu. Znači, imaju i svoju samostalnost, ali su istovremeno i sastavni deo uopšte Rotary organizacije i Rotary kluba našeg. Rotarakt je čarterovan na isti način kao i Rotary klub, sve ide isto, imaju takođe svog guvernera, sve je apsolutno simetrično. Baš u mojoj godini predsedničkoj, to je bilo 2007-2008. godine, baš na današnji dan, na sutrašnji dan su čarterovani, primljeni dakle u Rotary Internacionalu, imaju bliske veze i druženja sa drugim Rotarakt klubovima širom distrikta. Naš Rotarakt je, mi smo ponosni na njega, mislim da je i grad upoznat po svojim akcijama, vrlo organizovan i to su divni mladi ljudi koji ne posustaju u svojim akcijama. Svake godine unazad, pa od 2007-2008. Oni jednom godišnje odnose poklone deci bez roditeljskog staranja u Strelcu. Tako da je to već ustaljena tradicionalna aktivnost njihova. U poslednjih nekoliko godina su organizovali čuvenu akciju prikupljanja dobrotvornih priloga u kutijama na punktovima u gradu za decu sa potrebama za lečenjem. Međusobno se vrlo blisko druže i kada napune 30 godina imaju pravo, ako ih pozovemo, sad opet to ide po istom principu prijema u članstvo, ali oni su već osvedočeni u tim svojim aktivnostima i tim okvirima intelektualno-moralnim, da postanu članovi Rotary kluba ili, ukoliko se presele, da se priključe nekom drugom Rotary klubu ili da odustanu. Sve to potpuno slobodno. Ali osim Rotarakta, mi imamo i Interakt. I tu smo isto jedan od, a možda sada pogrešim, da je tu sada Raša Pejčić, on bi mnogo bolje, mnogo preciznije to mogu da vam kaže. Mislim da smo jedan od malobrojnih na prstima jedne ruke klubova koji imaju Interakt. Ili kad smo ih osnovali i čarterovali smo bili jedan od 3-4 kluba koji imaju, što nam isto služi na čast i ponos pred Rotary Internacionalom. Interakt obuhvata mlade do 18 godina, znači srednjoškolce, opet oni po ugledu na Rotarakt i na starije organizuju granicama svojih mogućnosti svoje pak i sastanke i aktivnosti. Sada u eri ovih savremenih tehnologija se osnivaju i takozvani e-klubovi, odnosno klubovi preko interneta. Tako da mi u Srbiji imamo već jedan e-klub. E-klub. Uh-huh. A mislim i da naš Rotarakt
sadašnji predsednik. Inače, nomenklatura je ista kao i u senior klubu. Znači, imaju predsednika, imaju sekretara, blagajnika, trezoristu i menjaju se svake godine. Sve isto, menjaju se svake godine. Nemanja Pejčić, mladi pravnik, je sada predsednik Rotarakta. On inače živi i radi u Beogradu, ali su vrlo aktivni preko i kluba.